Braćo moja, svi znamo, jel tako, kako da se napravi obični pikeks u Minecraftu. Znači, veoma jednostavno, to ko ne zna, brate moj, onda stvarno, jel nikad nije igrao u Minecraft, jel, ma halo, ne moraš ni igrat Minecraft da bi znao kako da napraviš obični pikeks u Minecraftu. Međutim, danas ja ću da napravim najveći pikeks u Minecraftu. Znači, pravio sam najduži pikeks u Minecraftu, ali sad ću da napravim najveći pikeks u Minecraftu, ali prvo vi lajkujte video. Znači, dobrodošli svi, braćo moja, u novi video. Odmah na samom početku ostavite jedan veliki lajk, lupte svi subscribe vi koji ste novi, upalite to zvonce i šta da vam kažem, zaprate me na trovu, a dole u komentarima, šta ja znam, ocijenit ćete ovaj pikeks kad napravim. Znači, jel može, evo uglavnom, šta mi je potrebno kako bi napravio taj najveći pikeks u Minecraftu. E pa prvo moram da napravim običnu sjekeru. Znači, prvo moram da napravim običnu sjekeru. Sad ćete se da vidite, vidi ovdje vrata, ja budala tu preskačim, ne veze. Jedno majmun, uvijek majmun. Jel tako, tako je, pa što ja vrizam sam sebe, stvarno ne znam, ali nije ni bitno, šučo je, ne jedi govna. Uglavnom, bratine moje, znači sad pravimo sjekeru. Zašto sjekeru? Zato što mi treba dosta, dosta drveta kako bi uopšte i napravio, jeli, to čudo. U stvar, ne trebam dosta drveta, šta pričam ja, sad ste vidi da vidite o čemu vam ja govorim tačno. Znači, iskopat ćemo ovo drvo ovdje i to će da bude to otprilike. Znači, to će da bude to lagano. Op, ajmo sad ovamo. Znači, idemo ovaj rad. Obratite sad pažnju pravljenja ovog najvećeg pikeksa. Znači, stavimo jedan tu ovaj, kao razumiješ, blok drveta, stavimo drugi tu. Znači, ovo nam faktički zamjenjuje ove stikove. Onda uzimamo ovo i redamo ovako i dobili smo tu neku knjigu, razumiješ. Međutim, sad vama na prvu, ovo izgleda kao obični pikeks. Međutim, ja kada uzmem ovaj pikeks u ruke, vidjet ćete o čemu se tačno radi. Lajkujte video ukoliko još uvijek niste. Idemo na 3-4 sad, ili može 3-4 sad. Bratine, pogledajte vi koliki je ovo zapravo pikeks buras. Pa ne može, ne može da stane ovaj pikeks, znači, u kadar kako treba. Znači, gledajte ovo iz prvog lica kako izgleda, braćo. Znači, halo, al, šta je fazon? Znači, da li se šta razlikuje ovaj pikeks od ovog pikeksa? E, pa normalno da se ne razlikuje, šalim se. Pa halo, pa gdje bi tu logika bila, a da se ne razlikuje? Jel tako, tako je? E, sad da vam demonstriram. Znači, s ovim blokom, tačno i sa ovim pikeksom kad rušimo, ruši normalno po jedan blok, ne možemo više. Međutim, sa ovim pikeksom, burazeri moji, spremte se sad da zalaguje malo, razumiješ, igrica. Ali, bože moje, se spremni. 3-4, sad. Šta ovo vi, braću? Jeste vidjeli ovo? Jeste vidjeli ovo? Molim vas. Molim vas, nek mi neko objasni. Pa šta je ovo, bratine moje? Znači, stručio sam blok trave, evo, ponovo ću. I pogledajte vi ovo, znači koliko je ova rupa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, znači 7 puta 7 smo otprilike iskopali sa ovim pikeksom. Međutim, zamislite vi, kad bi ja sa ovim pikeksom se takmičio sa impetom ili krskom u pronalaženju dajmonda. Burazeru moj, šta mislite, ko bi više dajmonda pronašao? Znači, čisto malo da eksperimentišemo, šta bi još mogo da srušimo? Ajde da probamo drvo ovo da srušimo, znači lagano, polako, smireno, opušteno, ako ne razumiješ. Pazi ovo, srušiš jedan blok, sruši se čitavo drvo. Ovom se toliko sviđa da ja vama objasnem, ne mogu, realno. Znači, pogledajte vi, evo ovo drvo, koliko je. Evo, srušit ćemo, ajde probam možda sa ovim tu, ne znam da li će raditi. Au brate, pa ne bude realna. Znači, srušiš blok lišća i padne čitavo drvo skoro. Okej, znači ovdje je malo ostalo, pogledaj ovo sad, gledaj sad ovo, bam! Dobro, e, zadivno čudo ne zalaguje, ja sam mislio iskreno da će više da zalaguje, ali to se, jel, sve zavisi od, koje, mislim, sve zavisi od pikeksa koji imate. Ja, pošto trenutno imam obični drveni pikeks, sad želim, braćo moja, da napravim diamond pikeks. Međutim, kako se pravi diamond pikeks? E, pa, bratine moje, sad ste da vidite, znači, gdje sam ja onda se postavio, znači, sam sekunde da ja to pronađem. Aha, evo ga ovamo. Znači, inače, da, šta još vam moram reći, jeste da ovaj pikeks veliki ne funkcioniše za ovu veliku travu. Znači, vidite, slago sam, au, brate moj, pa čak je možda najbolje rušiti ovu ovako.
Au, buraz, ne vezi. Uglavnom, ovdje imamo Diamond Pickaxe, tačni kako da napravimo Diamond Pickaxe, znači trebaju nam blokovi Diamonda i trebaju nam, jeli, opet dva drveta. Ovdje imamo Gold Pickaxe, zašto? Ajde vas pitam, koji Pickaxe je najbrži u Minecraftu? Dole u komentarima napišite, vi pravi Minecrafter sigurno da znate. Halo, gdje seljak? Kako ti zoveš, ok, pišite ime iza ovog seljaka dole u komentarima i bojim se da me nešto fokus za ovom videu, tako da ako bude fokus malo lošiji, nemojte mi zamjerit. Ajmo dalje, koji sad prvo pickaxe da napravim? Ajde, napravit ćemo gold. Znači, napravit ćemo gold čisto da vidim ja da li se tu šta razlikuje od ovog drvenog pickaxa. Za diamond sam siguran da se razlikuje jer nema logike, razumiješ, ali za ovaj nisam. Znači, ona je otprilike kopao jedan blok ispod i ispod, jeli, mene, i kopao je 7x7 rupa. Ajde da vidim ovaj. Jao, braćo! Baste ovo, pa jel moguće ovo, čovječ? Gledaj ovo u burazeru, sad kako izaći odavde. Op, i jao, pa bojim se da... Čekaj. Hoću da probam da izađem, da ne postavim blok ispod sebe. Tako da to će da bude jako zanimljivo. Znači, brz pickaxe, brate, ja ne mogu da vjerujem. Ajmo sad ovako, aha. Postoji način da se izađe. Postoji način da se izađe, sam moramo... Evo ovako prav stepence, znači moram prošledu bukvalno da kopam. Dobro, ajmo sad tu. Dobro, ovdje sam se malo zeznuo, evo možemo ovdje, ja mislim, ne možemo, evo ovdje, evo možemo ovdje, evo možemo tu, i evo nas, izašli smo, bravo, gledajte vi ovo, srušio sam, možda se ukupno 3 bloka, i bukvalno sam napravio ovu liku rupu, znači, braćo moje, ovo ako nije brutalno, ja ne znam šta je brutalno, burazeru moj, nemoj me zezat, molim te, obavezno mi isto tako, recite da li želite još ovako nekih jako zanimljivih stvari da snimam, a ja moram da sad pronađem hranu, samo sekunda, pa mislim, pošto sam u selu, trebalo da bude hrani, jel tako, evo ga, pa to je to, i čekaj da probam sa ovim, hop, bravo, Roki, bravo, pa sad, i uzmiješ sve blokove odjednom, razumiješ, ovo ćemo ovako, moram da napravim sebi jedan crafting table, bravo, znači postavimo tu i normalno, sad ćemo da imamo hljeba na izvoz, što se kaže, ja mislim da će da dovoljno bude ovo za ovaj video, razumiješ, hrane, ako ne bude, bože moj, još je ovo selo veliko, brate moj, i još ovdje ima hrane koliko hoćeš, razumiješ, ajmo mi dalje, da mi pređemo na Diamond Pickaxe, i sa ovim Diamond Pickaxom ću probat bukvalno da pronađem diamonde, da, pa ima logike, jel tako je, znači idemo ovaj rad, isto sve, braćo moja, i čekaj, sam vam pokazio kako izgleda zlatni pickaxe. Pazite ovo, braću. Vidi ovo, majke. Čekaj da probam da zaplivam samo sa ovim. Hop. Au, burac, koliki pickaxe, čovječe. Dođi vam, ribo. Halo. Da udarim ribu. Da vidimo ću li ubiti iz prve. Vidi, nisam je ubio iz prve. A, moj brat, čekaj, do duše, to je do damage-a, jel tako? Ova deal je, pa dobro, isti je otprilike damage. Ma da, isti je damage. Ajmo mi da pređemo na Diamond Pickaxe. Znači, evo ga, imamo Diamond Pickaxe i sad ćemo da ovdje iskopamo rupu iz tebe. Bam! Burac, sad, jel ova kopa bolje ili gore od ovog gold pickaxe-a? Malo sam zabao, brat. Ne znam šta vam rekao. Mislim, dobro kopa, vidi ovo burazmo. Evo je pećina, sad ćemo da pronađemo diamonde, vjerujte mi ljudi. Vjerujte mi braćo moje, idemo diamonde da pronađemo, znači 100% i ne laguje koliko sam ja mislio da će da laguje. Ali nema veze, joj gledaj ovo koliko je prejaka stvar, buraz. Hoćeš da napraviš, znači, onu impetovu najveću rupu u Minecraft, to je jednostavno, uzmiješ ovaj pickaxe i napraviš je za bukvalno, pa možda minutu, do duše, u ovim novim verzijama imamo ove, jeli, nove pećine, tako da možda trebaju i 2 minute, ali nema veze. I koliko, jao, čekaj, učinilo mi se da sam već došao do bedroka, ali zapravo, je li ovo bedrok? Halo? Pa jest ovo, već sam došao do bedroka. Pa ja, ovo je 1.17.1 verzija, ja mislim. Jao, braćo, ne vezi, ali pazite ovo, možete bukvalno da strušite i bedrok sa ovim pickaxom. Znači, toliko je pickax jak, ajde da probam sa ovim drvenim pickaxom. Bam. Ma ruši i drveni pickax, znači ovaj bedrok. Međutim, nisam nigdje pronašao diamonde, je li to moguće, ljudi? Da li je to moguće da ja nigdje nisam pronašao diamonde? Ne znam.
Ne znam, nema ih, ali kontam da su tu negdje. Evo ih, pa to je to, lagano, daj vam sam da uzmem ovaj set diamonde, znači jesam ih pronašao ili nisam. Jedan, ali vrijedan diamond, jel tako? Pa normalno da je tako. Okej, šta bi sad mogli uraditi? Ajmo probati još malo diamonda da nađemo. Znači, barem još jedan diamond da nađem, bilo bi odlično. Opa, vidi šta je redstona. Opa, ajmo sad malo ovamo. Kontam da drveni pikex, mislim nemam šta kontat, sigurno je da pravi manju rupu nego ovaj obični, vid mene budalije s čim sam ja krenuo kopat. Znači evo uzmimo ovo, ček, hop. Pa ne znam sad jel kopa manje ili kopa više drveni pikex od diamond pikexa. Ili su možda tu negdje. Pa nemam pojma šta vam rekao ljudi, pišite vaše mišljenje dole u komentarima. Ja sam sve do sad mislio da je drveni pikex dosta slabio od diamond pikexa, međutim nije. I jao, evo nama diamonda, ajde da probam da iskopam ovi diamonde sa drvenim pikexom. Znamo svi da u survivalu običnom nije moguće, tačnije sa ovim običnim Minecraft pikexom, da nije moguće iskopat diamond blok. Mislim, moguće da ga ti iskopaš u razeru, ali prvo što treba jako dosta, uglavnom treba ti dugo vremena i još ne dobiješ diamond, razumiješ. Tako da ajde da vidimo sa ovim velikim pikexom da li to može. Mislim da neće moć, ali ukoliko ja uzmem i iskopam ovdje jedan blok sa strane, dobit ću definitivno ove diamonde. Imam već 5 diamonda, ljudi, pogledajte vi šta sam ja ovdje napravio za samo, pa ne znam koliko mi je trebalo od ozgo do dole. Razumije, znači nije mi trebalo više od 2 minute, bratu, još pritom sam ono malo stao, malo vam pokazao, malo smo se radovali diamondima, sve u svemu, odlična stvar, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste like, share, subscribe, ako želite još ovoga like, share, subscribe, i to je bilo to, veliki pozdrav, što vidimo se, čujemo uskoro, poj!